1-2 akcije. Evo da ima šta će sada Vukman Đuričić kao najveći tajkun među tajkunima da jede u jednom od najskupih hotela u Ekvadoru. What is this? Pokrenuo je biznis. Evo da vidimo kakav je game ovde. Da vidimo šta ima za klopicu. Da vidimo kakav je gamić. Ćao, čao, Vuk Đuričić je sa vama. Nešto i nije neka ponuda, mogu vam reći, ali o, imamo i ovde vočkice neke, bravo Vuče Kraljiću. Da imamo kolač.